maca levo, maca desno, za njima pas kroz ceo grad, a miš beži hitro, hop, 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 za njega ne važi znak, stop. Mijau, mijau, gde je taj miš? Av, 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 zašto sad bežiš? Jedna maca mjau, tu je tu, druga maca mjau, tu je tu. Miš se smeje i plankuje, dvorište grajom odjekuje. Oko kuće, oko stola, mali miš se penje na kola, ispod klupe, iza vrata, jurekaj se kaj bata. Trk, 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 1, 2, 3, mijau, mijau, hajde i ti. Pasla je, av, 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 miš pobeže, mokar sav. Jedna maca skoči, hop, druga maca stade, stop. Pas pogleda levo, desno, ali miša nema, ovo je smešno. Mijau, mijau, gde je miš? Av, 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 da li vidiš? Ispod stola nešto šuška i trese se stara kruška. Trk, trk, trk po kući celoj, po stolicama i garnituri beloj. Pas i dve mace, najbolji tim, a mali miš nestao je kao dim. Vidimo se sutra, drugari, veliki